Dimitrijević, ti si do sada ovde igrao kao naš protivnik, sada si u Radničkom i prvo što ću te pitati da malo nešto kažeš o sebi. Pa dolazim iz Knjaževca, 93. sam godište, prošao sam Timokovu školu fudbala, posle toga, posle 4 godine u Timokovu, došao sam u Knjaževcu, igrao tu Srpsku ligu 3 godine, dolazio ovde, nažalost, bio stalno gubitnik, konačno sam došao sad da pobeđujem i da uđem u tu prvu ligu konačno. Jel ti padalo na pamet ranije da bi mogao da dođeš u Pirot i šta je presudilo da dođeš ovde? Pa presudilo je to što se juri prva liga i mislim da bi mi bila odskočna daska za dalje je napredovanje i moju karijeru za boljitak mog uspeha. Kakva atmosfera ovde, jel garant? Atmosfera je za sada super, predivno je sve, potpuno sam zadovoljan i nadam se da ćemo konačno uđemo u tu prvu ligu. Ajde, neka bude tako. Daj Bože. U Trsteniku, nedelju. Nadam se, pobedi, ja nemam pravo da igram prvo kolo zbog parnih žutih kartona, ali uz moje momke sam i želim svu sreću i nadam se tri boda. Neka bude tako. Daj Bože. Hvala.